Svaka polaznica online akademije šminkanja dobija personalizovano mentorstvo. Dok gledaš lekcije na platformi, važno je i da vežbaš. Na početku ćeš dobiti objašnjenje od mene kako da fotografišeš svoje domaće zadatke, odnosno svoja vežbanja, bilo da radiš na sebi ili na modelu. Kako bih mogla da pogledam detaljno te fotografije i dam ti smernice i korekcije. Da ovo radiš sve sama, trebalo bi ti puno više vremena da izvežbaš svoje oko, da vidiš te finese i greške koje se dešavaju na putu učenja. Uglavnom šaljem govorne poruke i to mi je najbolje zato što bukvalno mogu do detalja da ti objasnim kako je došlo do greške, šta se tu desilo, da li je pogrešna četkica, previše senke bilo na njoj, da li si možda otišla previsoko u pregiv i mnoge druge stvari koje se tu mogu desiti. Ovakav vid mentorstva i podrške je jedinstven za moju online edukaciju i to je jedan od razloga zbog čega je biraju devojke koje žele ozbiljno da se posvete bavljanju ovim poslom i na taj način grade svoju karijeru. Upis na online akademiju šminkanja je u toku, a više o njoj saznaj na linku u opisu mog profila.